Ainda estou morando um pouco, já me está aí. Sabes, né? Dobrodošli u još jedan veseli unboxing video. Danas za vas imam, znači imam ovdje u... Evo ga. Znači, you my god. Vidjeli ste na Instagramu da sam postavila ovu sliku, jako sam sretna i uzbuđena. Znači da ovo otvorimo. Mir. Jako se radim da ovo podelim sa vama prvi put sada, znači ikad u životu. Naručujem sa Afrodita sajta, nemam blage veze. Ono što vam mogu reći da im je trebalo, stvarno do sad, znači najbolje iskustvo sam imala sa Aleksandar Cosmetics što se tiče tih brzine, znači pošiljke, bukvalno dobiješ pošiljku za jedan dan, nazovu telefonom, sve provere, ugovore, stvarno su fenomenalni. Ovima je trebalo malo duže, znači Afrodita je trebalo duže, tipa ja sam naručila u, ne znam, četvrtak, petak, ovo mi je stiglo, ono, tipa utorak ili tako nešto, znači tu je već prošlo neko vrijeme, ili čak u srijedu mi je stiglo, dosta vremena je prošlo, tako da, ne znam, tačno, ali nebitno, uglavnom, malo sam čekala, jel? Tako da to nije bilo baš prijatno, ali ok, stigao je paket. Ja sam samo prerezala ovaj poklopak, znači ništa nisam, evo ima ovaj račun, ništa nisam vadila napolje. Probat ću da vam ovo... Evo ga, znači ništa vadila nisam napolje. Tako da ćemo sad zajedno premjerno ovo da otvorimo. Ovako, prvo ćemo da krenemo sa ovim čudom. Znači, ovo je Mineral Water with Aloe Vera Peeling Shower Gel. Extra fresh. Ovo sam htjela da uzmem zato što je peeling u pitanju, a vi svi znate koliko ja obožavam peelinge. Peelingi su mi stvarno nešto najomiljeniji u kozmetici, obožavam te stvari. I toliko je slatka ova... Sjajno. Ne mogu ja da odolim. Kad je nešto providno, metalik ili šljokice, piše vina, znači to je moja, jednostavno, jao divno je, divno je, baš se osjeti ovaj aloe vera, predivan. Ima onako u sebi te tačkice, vidite se, ali vidjet ćemo koliko je to, mislim, obično se ne nadamo od ovakvih stvari da budu ne znam kakvi bilinzi, ali ne znam, ipak mi nekako prijeju te bubice. Znači to je prosto jao, gdje ću ovo da slažem. Čekaj, evo ovdje. Ok, smetili smo se. Sljedeća stvar koju sam uzela jeste ovaj aroma ulje odstranjivač laka za nokte, Aceton Free. Jako je slatka ova bočica, tako je roze i girly, ne znam, totalno cute. Da vidimo kako to... Dobro, nije jak. Ima ovu kao tačkicu unutra, tako da nije ova široka rupa, hvala Bogu. Već sam se uplašila kad sam vidjela ovaj poklopac, tako da vidjet ćemo kako je ovo čudo. Nikada ovo nisam probala, kažem,
grape seed oil, znači sa uljem grožđa, lemon essential oil. Vidjet ćemo. To je sljedeća stvar. Dalje, uzela sam naravno micelarnu vodu, pošto micelarna voda njihova je najbolja koju sam do sad probala, stvarno je divna i nežna i obožavam je. I love you so much, so much. Jeste malo pricey, košta nekde oko valjda 600 dinara, ali stvarno se isplati jedna. Ok, sljedeća stvar koju sam uzela da prodite jeste ova krema za ruke. Ovo me privuklo, priznaje, znači zbog ove ambalaže, mislim nisam prije ranije probala, ali kad sam vidjela ovu ambalažicu, tako mi je nazva. Kaže anti-aging with sensual aroma krema za ruke. Samo da vidimo tu čega. 2 u 1. Nemam pojma. Aha, grape seed oil and vitamin C. Tako da vidjet ćemo kakva je jako ovaj... Joj, čudno miže. Joj, jako lepo miže. Pretno, evo ako izgleda, jako je slatka ova ambalažica, njihova medeni, znači obožavam. To je to. Dalje, uzela sam ovu, ovo je SOS lucion za telo, znači to je protiv opekotina, evo ovdje piše znači kao meduze, komarci, znači kao neki umirujući losion za telo i mogu da ga koriste i deca i totalno za najosjetljiviju moguću kožu koja postoji. Tako da, aloe vera i lavanda je u pitanju i baš me interesuje kakav se ću vam reći, da li ušte mirišem. Jo, divno miriše, onako onaj apoteka miris. Jo, što ja volim, to mene tako podsjeti kad sam bila mala. Ne znam, kao ona, sad se koristi onaj autan, ali nekako drugačije je bilo ranije, imao taj neki miris, e pa nekako slično, ali mnogo lepše miriše, naravno, ovo miriše. Dalje, uzela sam ove nove gelove što su izbacili, ove gelove sam vidjela na njihovom sajtu, ako sam naručila, znači prošljene, sredinom prošljene, otprilike sam ja to vidjela na njihovom sajtu, ja sam se oduševila, znači naručila sam ih bez da sam mirisala, bez da bilo šta. Vidjela sam kasnije u DM-u kad sam išla da imaju tamo, ali bukvalno je bilo 2. A ovdje su, znači na sajtu imaju sve mirise. Naravno kad sam vidjela ovo sa pistačem, taj sam ovo prvi da naručim, sad ću vam pokazati. Znači ovo je Aprilia Cosmetic pistachio cream, cream shower gel, piše im na sajtu kao da nije edible. Da nije za jelo, zato što je toliko slatko, izgleda kao neki, ne imam pojma, ovdje je nacrtan neki cupcake, zeleni, nepo... Znači, devojke, ovo čudo, ja ne znam da vam objasnim, jednostavno, ovo sam mirisa u demo. Ovo čudo miriši, znači devojke, paraben i parafin i silikon free, to je vrlo bitno. Ja ne znam da li postoji nešto lepše što od... Kad uporedim onaj pistači od Dava, taj nekako onako ide više na kremu, na nemam pojma kako da vam objasnim, ovo je mnogo više kao kolačić, kao da se mažeš nekom tortom, je bukvalno tako, predivan miris, znači brutalno predivan miris. Ovo je vanila krim, ovo sam jedva čekala da pomirišim i sad ću prvi put, ovo sam vidjela kod sunčica u videu, ona je nahvalila ovaj od vanile i kaže da svako ko voli vanilu obožavat će ovaj, sad ćemo da vidimo. Test. Jo, predivno. Jo, ljudi, kao kolač, kao torta, ja ne znam da vam objasnim. Jo, predivno je, predivno je vanila krim. Savršenstvo, moje tople preporuke za ovo. Kako dobro mi je rižu, brutalno. Jako su povoljni, jako su jeftini. Koliko sam platila to sve priče? Majko, milo, ovo je ručno napisano. Ljudi moji, imate li vi kompjutera? Aha, 195 dinara ovo košta, pa ovo je za džabe. Ok, sljedeći je orange cream, da vidimo kakav je taj, u narandžastoj, logično. Jo, divan je, jo, znači ovo ide u favorite odmah, nisam ni probala, predivno, devojke, ovo predivno miriše, hoću da pojedem, hoću da se okupam u ovome, toliko lijepo miriše. Joj, savršenstvo. I, ovo sam vidjela kod Sanje na Instagramu, da je rekla da je ovo omiljeni, ovo je od maline, raspberry cream, plum pink,
Jo, vredno. Savršena. Savršena. Predivna. Ali ovo mi se najviše tiđe od pistaća. Od pistaća mi je vrh. Znači, ja sam žena pistać. Obožam. A inače, ja ne volim redne pistać. Pistaći, fuj, ne znam. Mislim, nije fuj, fuj, ali ono... Ne bi nikada otišla u prodavnicu kao dajte mi 300 grama pistaća, moram da jedem. Ove, okej. Dobro, znači jako sam srećna sa njima, sve pohvali. Ok, srećno sam uzela jeste, Afrodita Cosmetic Mystic Argan Oil Shower Gel Luxurious Rich Paraben Paraffin Silicone Free. Ovo je znači od, jel, Argan Oil. Znači ja ne znam, ovo nisam nikad probala, jako je lijepa ova boča, sviđa mi se. Predivno mi diši, savršeno. Jo, jako lijepo, jako, jako lijepo. Evo ga, ovako izgleda, jako je lijepo ovo pakovanje, ja volim ovo njihovo pakovanje. Predivno. Okej. I uzela sam ovo mlijeko. Da, ovo je znači bio gel za tuširanje, a ovo je mlijeko. Isto znači arganovo ulje. Ove, u kompletu. Da ćemo da vidimo. Ja sam imala ono od kokosa. Jo, divno. Imala sam od kokosa mlijeko i shower gel i to sam uporedu koristila i ja sam bila baš zadovoljna s tim. Zato što je onako, prijelo mi je... Jer ono kad idem kroz moje te kreme, losione, šta znam, neke su previše onako parfemisane i onda mi treba nešto što je nežnije, a ovo, znači ova linija je onako baš njihova nježa, pogotovo taj kokosa, bukvalno kod da se bereš sa mlijekom, znači ne osjetiš ništa s ovim mlijekom, tj. Kokosom mlijekom. Ok, dalje, dalje sam uzela, ovo je neki, ne znam šta je, ovo je neki spray, ono kao ne refreshing spray, tako sam shvatila, ali ovo je Vera Calms and Refreshes, znači umiruje i osvežava, Hidratonik, ovo je kao, oni na sajtu piše tonik za lice i telo, ali ja mislim da je to ona, šta piše ovdje iza? Prezaklonik za sve vrste kože, za suhu, popucalu i nadrženu kožu, umiruje od sunca i od crvenila. Što lijepo miriši, joj divno, onako jako jako je nježno, predivno, jako je lijepo ovo pakovanje. Baš sam zadovoljna s ovim. Sljedeća stvar koju sam uzela jeste mlijeko od aloe. Ovo je nek... Da, mineral water i aloe vera. Ovo kaže kao da zateže kožu. Ja lično ne verujem u te tako kreme, celulit za tezanje i to. Ali dobro, vidjet ćemo. Firming effect piše. Tako da prijavit ću vam šta se dešava na tom polju. Ono što sam dobila od... Kako se zove, bože moj? Od Evelina, bože, mozak mi stao. Onaj paket što sam bila dobila od Evelina, tu je bila neka kremica, ovako malo za, kao za tezanje biste i šta je znam za grudi, ja sam to iskoristila za ruke. Bombonica je bila. Dalje, uzela sam još jednu kremu za ruke, kaže Hand & Nail Care, vanila aroma. Tako da ovo isto nisam probala, vidjet ćemo. Divno miriši, divno miriši, savršene, savršene. Ove su bile nekde oko 300 dinara, je li tako? Ajde, ja ću to sve lepo ovdje gore vam napisati pa ćete imati hronologiju, tačno sve cene i to. Ali jako lijepo miriši. Ok, sljedeća stvar je ovaj dvofazni. Kaže All Skin Type Clean Face Ostranjivač Eye Makeup Remover. Ovo nisam nikad probala, ali sam nekako hrabro ovo pazarila, zato što sam probala tu micelnu i još neke stvari sa njihove linije. Rekao, ajde da probam i odimo kako je. Tako da sam, nemam pojma, vidjet ću. Mogu da kažem sam zadovoljna, zadovoljna sam pakovanje, ali ne miriše nikako, znači jako je nježno, to mi se sviđa. Jako je slatko ovako u ovoj bočici, ovako ovo probjedno, pa ovako jiggling, totalno je cute. Dobro, dalje. Sljedeće što sam uzela, ovo sad već mogu da kažem. Jednu primetpicu, ovo čudo je ogromno, znači ovo je 1000 ml, nisam nikad ovo probala, ali mogu da vam kažem da mi se sad ne sviđa jedna stvar, jako mi se ne sviđa jedna stvar, a to je da je na sajtu bila slika ovog šampuna sa pumpicom i nisam dobila sad pumpicu. Kako me nerviraju, kako? Pa zar vi ne znate koliko nama trebaju pumpice? Lijepo je Sunčica rekla, pumpice su zakon, zakon. I ja zbog toga uzmem i rekao, ajde da probam imati tu pumpicu, super, moći ću posveći nešto da sipam u to i oni me zeznu. Daj mi ovaj čep, dio ti ono. Dobro, ajde, valjda je dobar šampun, vidit ćemo. Majko milo. Dobro, nikad udovoljiti nama, ženama. Sljedeće sam uzela ovu Kids
kremicu, znači ovo je Sun Care Kid Sensitive Face and Body, 30 je faktor, pa vidjet ćemo kako je. Ovo sam uzela za lice. Nema neki miris, ne znam nija. Ok, onako, vidjet ćemo. Tako je ovo, ovaj pakovanje. Sljedeća stvar koju sam uzela jeste ovaj peeling za lice. Ovo je sa kajsijom i nekim aloe, kako se zove to čudo. Alantoinom i sa, aha, zrnce, marelica i alantoin. Nežno uklanja odamle površinske ćelije, blablabla. Tako da vidjet ćemo, jako je slatko ovo pakovanje i ovaj... Lepo miriš i onako nježan miriš. Sve ove stvari znači iz ove njihove kolekcije su onako baš baš nježne, tako da prijavit ću vam kakav je ovaj peeling. Sljedeća stvar koju sam uzela jeste ova Baby Natural negovna krema za obraz in telo. For face and body, znači ovo sam uzela isto da probam. Calendula, oil extract i shea butter. Jako je slatka ova bučičica mala. Tako da vidjet ćemo. I posljednja stvar koju sam uzela jeste ovo ulje. Ovo mi se ne sviđa kad dobijem ovako. Pogledaj ovo. Znači ovdje se ovako zgužvano ovo pakovanje. Šta je ovo? Šta je ovo bre ljudi? Dobro, ajde. Ne znam šta ću zovem, ali dobro. Znači, ovo je masažno ulje makadamija. Ekskluzivna njega protiv strija i suhe kože. Vidjet ćemo, nijem pojma, ajde da pomirišemo zajedno. Da vidimo kako je i kako je pakovanje. Dobro, ok, nije loše. Evo, ako izgleda bočica. Divno je. Jo, jako lijepo miriši. Natural oils with vitamins. Za masažu. Vidjet ćemo. I to je to, dragi moje. Nadam se da ste uživali u ovom Aphrodite unboxingu. Evo ga, gotovi smo, ispraznili smo. Napisat ću vam naravno gore sve cene i podijelit ću s vama utiske nakon nekog vremena. Najviše sam srećna zbog ovih što sam uzela ovo jedva čekam da se na ovakvom stvari, znači jedva čekam. Ovo mi je bilo prvi put da naučim s njegovog sajta, to su moji utisci ovako na prvu ruku. Obavezno, dragi moje, lajkujte, šerujte, sabujte se, komentarišite dole. Ako je neka od vas kupala od njih, ima neko iskustvo, slobodno dole napišite u komentar, baš me zanima. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!